Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Svog večerašnjeg gosta predstavit ću na jedan malo neobičan način i malo duži način, jer zapravo do ovoga trenutka postoji jedna vremenska distanca od 10 godina. Kada sam ga sreo na ulici, ja sam se vraćao iz bioskopa sa svojim sinom, sećam se, bio je 2. januar, i kod Beograđanke smo čekali autobus 31, jedan gospodin koji je čistio ulice mi je prišao i rekao: gospodine, želim samo da vam kažem da cenim to što vi radite. Ja sam uzvratio istom merom da takođe cenim posao koji obavlja on. Međutim, on je odmah krenuo, kaže: pogledao sam mnogo i mnogo emisija Agape, naročito izdvajam dijalog profesora akademika Vladete Jerotića sa profesorom Draganom Stojanovićem, kada su pričali o Dostojevskom. Kaže: taj razgovor pogledao sam bezbroj puta. I znate, kaže, šta se onda desilo? Ja kažem: šta se desilo? Kaže: uzmem ja i pročitam Braću Karamazove, pa sam posle toga pročitao Zločin i kazna, ne iskoristio jedan izraz, kaže, i slistio sam Braću Karamazove, zatim Zločin i kazna, i evo sad mi još malo ostalo da završim roman Idiot. I da vam kažem nešto, kaže, nije mi baš sve tu najjasnije, negde, kaže, 80% razumem, 20% ne razumem, negde ti procenti, kaže, ševrdaju, ali mi je, kaže, to sve mnogo značilo. I još da vam nešto kažem, evo, kao vas, sreo sam na ulici akademika Jerotića i nisam izdržao, prišao sam njemu i rekao sam mu: gospodine Jerotiću, ja samo želim nešto da vam kažem. On je rekao: izvolite, gospodine. Kaže: želim da vam kažem da ja vas obožavam. Ja kažem: dobro, šta je akademik rekao? Kaže: akademik se nasmeo i rekao, kaže, hvala vam na tome, ali da vam kažem nešto. Samo se Bog obožava, a čovek se voli i poštuje. Kaže: zamislite kako mi je mudro odgovorio. Bilo je veoma hladno, moj sin je tada imao 3 godine i ja sam bio radosan što sam sreo tako zanimljivog čoveka, ali u tom trenutku nailazio je autobus 31 i između ostanka tu sa tim zanimljivim čovekom i da ugrejem sina i da odemo što pre kući, ja sam izabrao to da uđem u autobus. Dok se vrata još nisu zatvorila, on mi je rekao, kaže: ali slušajte da vam kažem nešto, Andrić je ipak za mene bolji pisac od Dostojevskog. Tog trenutka, kad se vrata zatvorila, ja sam pomislio: Bože, kako Beograd ima tako divne, dragocene ljude, koji, ma gde da se nalaze, na kojim pozicijama, imaju želju da se usavršavaju. I pomislio sam: kako ja mogu da dođem do njega? Ne znam ni kako se zove, ni preziva. Dakle, baš bi bilo zanimljivo da uradimo jedan razgovor za Agape. Prošlo je onda neko vreme i taj gospodin je odjedanput isplivao na površinu našeg medijskog života i pretpostavljam da već znate da želim da predstavim gospodina Arslana Bajramovskog. Gospodine Bajramovski, dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Drago mi je, čast i zadovoljstvo što ste me pozvali. Prosto ne mogu da verujem da u ovakvoj emisiji uglavnom dolaze ljudi akademici, doktora nauka. Dakle, jednom sam i rekao da sam ja običan smrtnik za ovu emisiju. Ali eto, veliko mi je zadovoljstvo da učestvujem.
Najpre, da li je za ovih 10 godina mene sećanje nešto prevarilo? Da li se vi sećate tog našeg susreta ispred Beograđanke? Naravno, bilo mi je, pa bilo mi je neobično, ja sam morao da priđem. Što me je nateralo, zato što deo sebe sam video u toj emisiji. Našao sam sebe da mogu da, kako da kažem, vidike svoje ste proširili. Proširim svoje vidike, znanje svoje. Prosto ne tupim, prosto daj mi snagu da čitam, da mogu da i svoj deci da kažem nešto pametno. Ja se često, Arslane, pitam, pa dobro, ima li moj posao nekoga smisla? Šta znači uopšte jedan razgovor? Kako publika reaguje na to? Da li je to uopšte njima zanimljivo? Da li prosto to seme pada na neko plodno tlo ili prosto onako te reči odlaze nekako u vetar? Ako čovek ima iole malo sluha i oči da vidi, razumeće. Čak i moja majka jednom prilikom gledala Agape, ja i kažem baš da pogleda, mada ona ne gleda te stvari, ali se zapitala. Kaže, pa ovo je lepo, ovo je dobro za čuti. Što znači? Znači da to nije destrukcija, ne kaže nešto loše, nešto što će da odvedu ljude nešto lošem putu. Nauči se nešto i pametno. To je. Uglavnom pričaju ljudi koji su pametni ljudi. Ne svakidašnji. Da, apsolutno se slažem, ali mislim da i tu postoji razlika između pametnih, mudrih, intelektualnih ljudi i način na koji oni pričaju, prezentacija tog njihovog znanja, jer kako kaže ona misao, nije znanje znanje znati, već je znanje znanje dati. Pa vas pitam, ja sam imao, na primjer, u nekom periodu problem da intelektualce uopšte razumem šta pričaju. Pa i vujaklija i neka pomagala, slabo mi je to činilo. Međutim, konkretno, ja prvi put kad sam čuo Vladetu Jerotića, kako govori, ja kažem, pa da li je moguće, ja ovog čoveka gotovo sve razumem što priča. Iako govori o uzvišenim stvarima i pomalo komplikovanim i filozofskim i teološkim. Meni se svidio zato što nije nikoga, barem ja tako, razumeo sam da nikog nije hteo da omalažava. Samo je branio svoje nešto, hoću da kažem, pametne stvari. I govorio je ljudima da čitaju, da znaju. Sa znanjem može da se dostigne neki nivo. Bez znanja ništa. Nešto lepo da se čuje. Dobro, vratit ćemo se i na taj susret i sa Vladetom, ali ajde da pričamo malo o tome kako je onda zapravo izgledao taj vaš susret sa knjigom. Šta je, evo, kažete, slistio sam braću Karamazove. To znači da ste sa nekom velikom strašću, sa velikom ljubavlju pročitali to delo. Šta je za vas to konkretno značilo? Pa ja kako bih mogao da počnem od samog detinjstva? Može. Dakle, ja živeo sam u jednom skromnoj porodici. Došli smo iz Makedonije, Ohrida. Otac je pokojni, već nije znao i umeo da mi pokaže. Majka me je učila u prvom razredu kako se piše. To je jedino što me je naučila, da pišem slova. Kasnije život je, eto, malo počeo da bude malo
neukusan. Išao sam u školu, prvi razred, mora da spomenem, Vukica Mitrović, samo u prvom razredu, splet okolnosti, bolest me uhvatila, operisao sam kolena, upisao sam školu braća Baruh, zatim morao sam da padnem razred, zato što nisam bio tri meseca u školi. Doduše, hteli su da me puste, ali otac je rekao, nije osustvovao je, bolje da padne, da obnovi gradivo, da bi mogao dalje da nastavi školovanje. Ja moram stvarno da pozdravim sve moje drugove, drugarice u osnovnoj školi, braća Baruh, to mi je, eto, želja. Nijednom prilikom nisam ih pozdravio. I u srednjoj školi isto. Koja je srednja? Drvno-prerađivačka. Momčilo Popović Ozren. E sad, u osnovnoj školi, što da kažem, pomagali su mi. Svi su mi pomagali, ali nisam mogao sebe da nađem u knjizi. Nisam mogao da nađem sebe u knjizi. E sada, mogu da kažu drugovi, e sad, nije to tačno što pričaš. Ni mogu, jesu, pravu su, do 22. godine ja nisam čitao knjige, uopšte. Tražio sam, ali nisam mogao da nađem put. Ali u jednom momentu, čini mi se da je to bila prilike 22. godina, jedno posle podne, bio sam kod dede i babe, jel? I kao stari ljudi hoću da ospavaju malo, da odmore, popodnevni odmor, i dade mi jednu knjigu. Ja sam izabrao, naslov je bila Jedna indijska ljubav. I to me je nekako privuklo. Ajde, kažem, da pročitam tu knjigu, mada sam ja ovo govorio već više puta. Ja počeo sam da čitam, ja ne mogu da verujem da ja nalazim sebe u toj knjizi. Prosto mi je bilo žao da ja da zaspim. Ali nešto jače bilo. Zaspao sam, jedva sam čekao da ustanem, da uzmem knjigu. Dakle, kad sam ustao, kada sam se probudio oko očima, gledam gde mi je knjiga. Ja sam nastavio da čitam. Kada sam je pročitao, onda sam tragao dalje za knjigom. Išao sam gradom i došao sam do Knez Mihajlove. Ušao sam u prodavnici i kažem kakva je situacija, kakva mi je, šta mi se dešava. Gospođa koja je radila u toj prodavnici verovala mi je. Ne možete da verujete. Kaže, pogledaj, vidi, dečko, daću ti knjigu, ja neću propasti, a ti nećeš da se obogatiš time što nećeš da mi vratiš knjigu. Ali daću ti priliku da pročitaš knjiga, a to je zapravo trilogija knjiga. Zove se Dobra zemlja, Perlbak. Kaže, laka je za čitanje i nije teška. Kad je pročitaš, da mi je doneseš, daću ti drugu knjigu. Ja počeo sam da čitam, nije mi bila teška, pročitao sam je, kad sam došao drugi put, žena me pogleda, ne može da veruje da sam došao. Kažem, ja sam pročitao, te mi dade i drugu, zatim i treću knjigu. Tako, eto, išlo dalje. Knjige, čitao sam sve što mi je dolazilo pod rukom. Pametne, ono što sam mogao da dođe.
Dobro, ali pretpostavljam da je susret sa jednom ozbiljnijom literaturom kako je Fjodor Mihajlović Dostojevski proizveo i drugačiji doživljaj. Da bi mogao da razumem pisca Dostojevskog, ja sam morao pre toga dosta toga da pročitam. Ne može samo da se uzme Dostojevski, samo da se čita, samo. Nemam težak, barem meni. U osnovnoj školi, kako ne, džabe, mogao sam da čitam, ne bi mogao da ga razumem. Dosta knjiga sam pročitao da bi mogao da razumem. I onda sam se našao u tome. Poznato mi je bilo i mogao sam da razumem. Tako da, je to. Dobro, ali ja vas pitam, kakav je bio doživljaj tokom čitanja braće Karamazovih i po završetku čitanja? Prosto, kažete... Utisak. Eto. Utisak je bio vrlo, vrlo zanimljiv i težak za razmatranje. Jedan od učesnika je bio i... Zapravo, tri brata su bila, a svi su različito živeli. Jedan od njih je bio i Aljoša, koji je bio miran i povučen. Povukao je na majku svoju i taj njegov život ne je zapravo... Bilo mi je lepo za čitanje. Prijetno za čitanje mi je bilo. Da, Aljoša od te trojice braće je bio najduhovniji, privržen crkvi. Jedan je bio, da kažemo, bekrija. Da. Treći pak ateista koji je negirao sve to u što je, da kažemo, Aljoša verovao. Vi ste se na neki način identifikovali upravo sa Aljošom. Da. Da, upravo. Upravo. Svideo mi se starac Zosima. Između ostalog, da. Da. I zapravo isto i, kako kažu, je Smrdjakov. Jeste. Čini mi se, kad je u jednoj rečenici rekao Dostojevski da je našao grumen zlata u blatu. Da čovek može da bude, iako je običan, čovek može da bude nesvakidašnji, nešto pametno njega može da bude, da se izrodi. Da. Ima tu raznih pesnika koji su obrađivali tu da. Temu. Da. Da i u mraku kad nikne divan svet i tako dalje. Da. Pa, dobro, nekako ste vi intuitivno predosetili da imate i vi kvalitet za nešto više u odnosu na onaj poziv kojim ste se do tada bavili. Da li je možda to razlog zašto ste tako senzitivno odreagovali na lika Aljoše? Pa, Aljoša je našao zapravo, tražio je zapravo mir Božiji. Mir tražio je, ali čini mi se da nije u jednom momentu dao mu, cara Zosima mu je rekao da još uvek je mlad da može da bude u tom svetu, da još malo proživi pa da vidi da li je za taj put. Da. Ali koliko sam ja saznao, nekako su vas uvek zanimali te duhovne teme. I jedna knjiga koja se zove Monah Kalist je takođe jako uticala na vas. Pa utisak, pa Boga mi jedno izvrsno vreme, baš kako treba. Ne svakidašnje. Život monaha Kalista, možda se ja baš najbolje
ne izražavam, ali se trudim. Sve u najboljem redu. Tražio je zapravo mir Boži i čak u jednom momentu nije ni u... Tamo gde je otišao među ljude, među monahe, nije mogao da nađe mira. Trebao mu je zapravo da bude sam, da bude sam. Pustinjak. U pustinjak da bude, da bi mogao sebe da očisti od svega, da kažem, eto, prljavog od života. Ne prljavog, da kažem, da je on prljav, nego nečist od života. Da oseti malo Božje milosti. Da. Dobro, kažite malo kako je onda kasnije tekao vaš život. Kažete, posvetili ste se knjigama, međutim, kad se rodila ideja da se usavršavate i na akademskom nivou? Pa, ja nisam mogao u životu da nešto napredujem. Mene su uglavnom podcenjivali ljudi. I po izgledu, i po fizičkom, i po mentalnom izgledu, od malena. Međutim, taj, kažem, život me je šamarao, kalio. Ima onaj citat kod Njegoša koji čini mi se da vam se dopao, koji opisuje to stanje gde je maltene bez nade, bez izlaza. Strašilo je slušati što se radi. Malen svijet za adove žvala. Ni najezdka, kamoli presti. Janko brani Vladislava mrtva, što ga brani kad ga ne odbrani. Skenderbeg je srca Obilića, ali umrije tužnim izdankom. Ali ja šta ću, sa kime ću? Malena rukah, malena snaga. Jedna slamka među vihorove. Cirak tužni bez iđe nikoga. Moje pleme mrknjen snom spava, na danom se nebo zatvorilo. Suza moja nema roditelja, ne prima ni plača ni suza, u ad mi se svijet pretvorio, a svi ljudi pakleni duhovi. To je jedan od citata Njegoša što mi se sviđa. I tu ste se nekako prepoznali. Kažete da vas život nije mazio od malena, da nije, ljudi nije, baš nisu bili nije. Najprijatniji prema vama. Nije, da. Da. Gde ste vi pronalazili snage da istrajete ipak? Ipak je to zapravo ono što ga, od čoveka ono što ne ubije, ono ga osnaži. Zapravo, valjda je to Božja promisao da ide napred, dalje da ide. Uglavnom, ljudi su me ne ponižavali, ali nisu imali toliko mnogo poverenja u mene. I kroz knjigu sam ja zapravo pokušao da pokažem da mogu i da znam da dam ono što mogu. Možda ne mogu fizički, ali mogu znanjem koliko je to u mojoj moći. To je eventualno da nešto što sam odvojio Dostojevskog. Slobodno. Konkretno i kontizno, da kažem. Dakle, ovako. Jasno je meni da mi nije mesto među vukovima. Meni, kako ti kažeš, slabašnjem jagnetu. Ali ja sam odlučio da kroz krdo zgladnelih slinavih vukova prođem ograđen svojom dušom koju niko rastrgnuti ne može. I znaj da ću proći. To me je isto oduševilo. Taj citat. Pa
Pa kakav vi imate osjećaj? Postoje razne definicije ko je zapravo čovek. Jedna od definicija Tomasa Hobsa da je čovek čoveku vuk. Da li je to tako? Da li je nužno tako? Pa zavisi. Zavisi. Hrišćanstvo čovjek je... pa kaže da je čovek čoveku spasenje. Da ako nije u ljubavi sa čovekom drugim, ne može biti ni sa Bogom. Kako je jednom prilikom rekao gospodin Jerotić, volim da ga pomenem zato što sam slušao dosta njegovih izjava, govora. Zapravo čovek se rađa sa klicom dobra i zla. U jednom prilikom je rekao da zapravo spomenuo je i Mariju Montessori, doktorku italijanku, zapravo čovek dete, zapravo da bi odrastao u jednom dobrog čoveka, zapravo zavisi od roditelja konkretno, od sredine i društva. Tako da ima to sve, eto, tog udela svemu tome. A čovek je dobar, da kažem šta je dobar čovek. Mm-hmm. Po meni, eto, nisam filozof, ni doktor nauka, ali eto, moje viđenje. Dobar čovek biti dobar muž, otac, zapravo žrtva jedna prema porodici, dati sve i ne gledati sebe, žrtvovati sebe ceo život da bi bio dobar. Znači drugima dati sve, porodici, zapravo šta je porodica, nego prvi stup društva, eto. Tako da, to Arslane, nešto. Ali da li se nešto promenilo u ophođenju prema vama od kako ste medijski eksponirani, od kako smo saznali da ste eto sada deo jednog akademskog društva, da više niste na ulici? Dobio sam dobar posao. Šta sada radite? Pa sad sam poslovođa. Sasvim lepo, dobro. Zapravo ja sam čovek koji je zadovoljan malim stvarima. Završio sam visoku školu za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Nisam spomenuo, mora da ih se zahvalim. To su, što su mi dali priliku da završim fakultet, osnovne i studije i više, master studije. Pak da ne bi, kad ne bi išao u osnovnoj i srednjoj školi, ne bi mogao da idem na fakultet. Samim tim da mogu da prosperiram. Tako da, eto. Pitam, je se nešto promenilo u ophođenju? Pa ljudi me gledaju malo drugačije u smislu da ima znanje, da imam znanje, da mogu da pričam drugačije, sami termini, terminologija. Odmah čupa za oči, za uši, odmah kada se čuje. Tako da u redu to je. A dobro. A kako je bila situacija unutar porodice? Prvo, ne znam, supruga, roditelji, kada su videli vaše interesovanje za knjige, a kasnije i za ovo obrazovanje, kako su reagovali? Jesu vam davali vetar u jedru? Skoro sam bio kod majke. Kaže, ja sine, tebe nisam nikad videla sa knjigom. Kako ti tako sa knjigom? Pa majko, pa šta da kažem. Moj otac je rekao je, sine, ja tebe neću da teram da učiš u životu, ne. Uzet ćeš sam da uzmeš knjigu i sam ćeš da čitaš i sam ćeš da učiš, neće niko da ti kaže, ajde,
uči. Ne, sam ćeš naći vremena, neće niko da te gleda kako čitaš, sam ćeš ono što te tera u životu, sam ćeš naučiti i sam ćeš da naučiš. To ti treba u životu. Tako da, ne treba neko da me gleda i da mi vidi kako ja čitam. Ja znam, samo ono što me interesuje, ja to pročitam. Tako da, eto. Ako mogu ovde, volim da ispričam uvek tu anegdotu. Emir Kusturica je pričao o tome da kao mali isto nije voleo da čita knjige. I roditelji su imali glavobolju od njega. Ovamo je voleo ulicu, voleo da se potuče, voleo da živi sa ciganima na Gorici i tako. On kaže, ma čitaj knjige, ma kaže, majko, knjige su dosadne. Pa kaže, šta može uzbudljivije da bude nego ja kad dan provedem sa ciganima na Gorici? Kaže, to je veličanstveno nešto za mene. A otac Murat je govorio, pusti ga, seno, odčepit će on jednog dana, polako, pusti ga samo na miru. I zaista, otac ga je odveo na promociju knjige Branka Ćopića i Branko Ćopić mu je lično poklonio jednu knjigu, napisao posvetu, Emir je otišao kući i verovatno je to prva knjiga koju je on pročitao u životu i zaista odčepio. On je od tada počeo da guta knjige i otprilike neki zaključak moj se nameće da, ma koliko da sad vidimo Emirovu genijalnost, da nije ušao u svet knjiga, nikada ne bi mogao da realizuje tu genijalnost na ovaj način kako ga sada vidimo. I prosto, možda evo da podelim to sa vama i da vi kažete vaše iskustvo kad ste govorili o tome da se šire neki vidici. Mislim da svako od nas treba da postavi pitanje ko je zapravo naš pun potencijal. Zašto smo zapravo toliko daroviti i koliko mnogo gubimo što ostavljamo takvo blago negde sa zaklopljenim koricama u biblioteci i ne želimo da dopremo do nekih viših spoznaja. Pa eto, svaki čovjek treba da uzme knjigu da pročita. Trebalo bi, valjalo bi. Ako ipak treba nešto da ga natera, da ima neki, kako da kažem, želju, volju. Ja nisam Beograđanin. Nisam rođen u Beogradu, ali volim da pričamo o Beogradu. Vi ste rođeni Beograđanin. Da, nisam rođeni Beograđanin. Ali ste Beograđanin. Naravno. Ali volim Beograd. Pročitao sam Beograd večiti grad. Beograd ispod Beograda. Sad kad idem Beogradom, hodam Beogradom, drugim očima gledam, zato što u svakom jednom momentu se nešto dešavalo delu grada. Tako da je zanimljivo ići gradom, a znati šta se dešavalo u jednom momentu. Je li ima neka priča istorijska iz knjige koju ste saznali, a vezana je za određeni kraj beogradski koja vam je onako najupečatljivija? I što kažete, što sad kad prođete, nije isti osjećaj? Pa ima tu više toga. Više, ima više. Baš više toga. Uglavnom je to centar grada. Na 43. godine nove ere, kada Evropa nije znala šta je vodovod. Beograd je imao vodovod. Rimski vodovod. Šta da vam kažem? Kako kažu, 6000 godina pre naše ere Beograd je živeo, ali ne na današnjem delu, nego u Vinči. Zapravo Singin, kako kažu, se zvao grad. Kelti su bili, Skordici takozvani su bili i tako dalje. Sada da ne pričam o tome, već je pisano o tome. Tako da, eto, trebalo bi da čovek pročita, da pročita. Eto, ne mora da pročita, neka pogleda. Ima dokumentarni epizode, pa neka pogleda. Valjalo bi.
Zašto je za svakodnevni život i međuljudske odnose neophodno poznavati veštinu neverbalne komunikacije? Kako da na osnovu mimike, gesta, pogleda ili osmeha razlikujemo laž od istine? Kakvu poruku nam šalje način sedenja? Šta nam govori pogled, a šta širenje i skupljanje zenice? Odgovore na ova i slična pitanja možete potražiti u knjizi Neverbalna komunikacija autora Žarka Trebješanina i Bojana Žikića www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 6 sadrži 12 razgovora o najznačajnijim rediteljima u istoriji filma: Bergman, Fellini, Tarkovski, Chaplin, Buñuel, Riefenstahl, Petrović, Zvjagincev. Tu su i intervjui s najvećim rediteljima današnjice, Mihalkovim i Sokurovim, kao i prava poslastica za čitaoce, razgovor Vladete Jerotića i Emira Kusturice na temu stvaralaštva. Agape 6, antologija filmske umetnosti. www.agape.rs. Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladete Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs. Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2, dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs. Knjiga Ja Nikola Tesla autora Aleksandre Ninković-Tašić i Milorada Durutovića sadrži autobiografske zapise, brojne anegdote, naučnikovu prepisku kao i prvi put na srpskom jeziku objavljenu Teslinu knjigu o srpstvu i Jovanu Jovanoviću Zmaju. Teslini roditelji, školski drugovi, prijatelji u Americi pišu o našem geniju. Dug vraćamo, a istina nas vodi do drugačijeg portreta Nikole Tesle. Ja Nikola Tesla. www.agape.rs. Kažite nam, Arslane, kako je izgledao vaš život dok ste radili na beogradskim ulicama? Kako su izgledali susreti sa ljudima? Imate li neke tu zanimljive priče, anegdote? Ste sklapali prijateljstva, pošto pretpostavljam da ste u određenim reonima imali zaduženje? Pa ljudi su dobri. Dobri, samo treba biti dobar prema njima, biti normalan. Kada se obrati građanin, treba biti prijatan, normalan, i svako će da se ophodi normalno opet pak. I dobit će se prilika za neki doživljaj, da kažem. Ljudi imaju, mogu da ljudi daju priliku i da se radi, da se pomogne i tako. Ispričali ste mi jednu dirljivu priču o tome kako ste se sa jednom osobom zbližili, svakodnevno ste bili u jako prijatnoj komunikaciji i jednog dana ste saznali za tragičnu vest da se ta osoba upokojila. Da. Da. Pronaći će se u priči. Ja sam komšiji, dovoljno da kažem, Molerova, sasvim dovoljno, nosio svaki dan novine. Komšija koji je čitao
određene novine. Nije mi teško bilo da samo odnesem novine. Davali su mi, hteli su oni meni da plaćaju, ja nekad nisam hteo. Nekad samo dođem, eto, kad je zima, kad je hladno, popijem čaj, kafu. To je sasvim bilo dovoljno. U jednom momentu čujem da se pokojio. Nisam se nadao. I rekli su kad je sahrana, ja sam došao, ali nisam imao para, pravo da vam kažem, kako ću da se ja dođem. I uzao sam isto novine. Njegove, tog dana te novine. I odneo sam, ostavio sam. Ljudi su me gledali, koji me nisu poznavali. Ta porodica me znala, oduševila se, ali ovi drugi ljudi su se pitali ko je ovaj čovek i što je doneo novine. Da. I to je to, tek da, i dan dana se priča o tome, toj porodici, šta se desilo tada. Eto, to je jedan doživljaj. Eto, malo. Jeste vremeno menjali određene reone na kojima ste imali zaduženja? Jeste, naravno. Pa koji vam je kraj ostao u Beogradu nekako najviše pri srcu? Pa najviše na Vračaru 20 godina. 20 godina, očigledno. Na jednom mestu, baš. Pa šta da vam kažem? Evo, još jednu reč, neću da, da više da vas... Kada naviknete na ljude, oni vas prihvataju, deo porodice. A oni vas prihvate kao deo porodice. Ja sad kad prođem Vračarom tamo gde sam rodio, prosto kao da vidim porodicu svoju. Ja ne mogu. Evo jedan primer. Mirjana Bobić Misilović. Znači, ni rodni pomoz, Bog. Ne samo prema meni, nego prema svim ljudima. Kaže, dobar dan, dobar dan. Ja ne mogu da verujem današnjem danu da tako može neko da kaže prema radnicima. Tako da, eto, prosto mi je bila toliko draga i mila da nije, da nema taj procenat više vrednosti. Čak sam bio i slobodan jednom prilikom da je priđem i da kažem nešto što me je, što sam našao nešto svoje u njoj, da može da me... Imao sam hrabrosti da kažem i slobodan. Da, da ono što radi, da je niko ne podržava, odnosno mene da ne podržava, ona je to rekla je u jednom intervju i rekla je da ovaj... Onaj ko me voli, ko me ceni, poštuje, on će da me podrži, onaj ko neće, ne mora. Ćao, prijatno, doviđenje, hvala na saradnji, idemo dalje. Tako da me je to zapravo dalo jedan vetar u leđa, eto, i prišao sam i rekao sam joj to. Mada je ona žurila, da li je dolazila s puta, da li je odlazila, ne mogu da znam tačno, ali je imala jedan minut vremena za mene. Onako sa odelom, znači imala je vremena, ali mnogo, nisam je rekao, ali mnogo ljubavi u sebi ima, mnogo pozitivne energije. To. Da, ako se ja dobro sećam, vi ste tu rekli da ljudi nekako... I ne cene dovoljno dobro ni to što radite, ni te vaše napore da se usavršavate. I ona je rekla to što je rekla, zagrlila vas, napravila jedan selfie. A to je izuzetak, to je izuzetak. To je izuzetak, to je nešto, to je Božji dar. To ne može, to ne može da se glumi. Ili jeste ili niste, znači čovek je, što da kažem, ona je, kažem, Božji dar. Je li to trenutak kada ste se prvi put medijski eksponirali? Kada je ona objavila taj selfie vaš? Pa ne, bilo je nešto pre toga. Je li bilo pre toga? Da, bilo je pre toga. Bilo je...
Dobro. Ljudske čistoće, nešto je bilo i tako da... Dobro, moguće. Ali, jeste bili malo zatečeni onda tom situacijom, kako se to razvijala? Nisam ja imao namo, proste. Ja nisam imao nameru da ja... Da se slikam, da ja idem u medija. Nisam imao to nameru, nego da me shvati, da me razume. Imao sam slobodu. Nije mi krajnji cilj bio da ja da se... Koga ćete vi sad natrate da se slika s vama tamo posle? Ajde, slikaj se sam. Ne. Nego da me razume, da sam ja razumeo ono što je pričala, da sam ja našao sebe u tome, da može, dala mi je podstrek da idem dalje. To je bila poenta priče. Nije me podržala porodica, ni svi, uglavnom, ljudi koji su bili pored mene, nisu me podržali da upišem fakultet. Šta će to tebi? Nije to za tebe. Mator čovek, 40 godina, 42 godina hoćeš da upišeš fakultet, treba da deca tvoje idu na fakultet. Ti ćeš da ideš na fakultet, čistiš ulice. Bravo. Međutim, razmišljao sam da bih mogao nekim starim godinama, jel, da imam, ne mora bolji posao, lakši posao da imam, da mogu da podnesem ca posao, pošto sam operisan, bolestan sam, ne mogu da radim, ne mogu non stop da budem, da radim fizičke poslove, eto, da mogu da, ukazala mi se prilika. Znači, nema prilika u životu, dobiješ jedan put, dva put, nema više. Rekli bi, eto, dobio se priliku da čitaš, da uzmeš knjigu, da uzmeš, nisi čitao, pa kad sad idi, sad čisti tamo, radi. Da. Eto. Ovde govorimo, i vi ste nekoliko puta pomenuli hrabrost. Dakle, očigledno da ste imali dovoljno hrabrosti da se prvo suočite sami sa sobom, da pronađete snage i energije, da krenete dalje, da se usavršavate, a onda i hrabrosti da se suočite sa okolinom, pa čak i sa najbližima koji su pokušali da vas sputaju u tome. Tako je. Gde ste vi našli tu snagu i toliku hrabrost da krenete u jednu, to je ipak ozbiljna životna avantura? Za bolje sutra razmišljao sam da mora da se poploča staza života, da ne bi se okliznuo. Znači, šta znači? To znači da olakšam sebi život koliko toliko ako doživim staroste godine. Znači, probao sam, pokušao sam, radio sam po tom pitanju. Ja kažem i dan danas, kažem deci, nema veze. Završio si srednju školu, radiš, ali nemoj na tome da ostaneš. Idi dalje. Da ideš dalje u školu, da ideš, da se usavršavaš. Tako da, eto, valja dolazi to kasnije, godinama dolazi pamet. Šta li je? Da. Ali, vidite, ja se sećam jednog eseja akademika Vladete Jerotića, koji se zvao Siguran sam da sam nesiguran. I on je tu objašnjavao da je zapravo ta nesigurnost svojstvena svim ljudskim bićima. I govorim to sada u kontekstu tog preispitivanja ličnog, imam li ja snage, mogu li ja to, da li sam ja rođen za to. Kako je išao vaš proces? Sokrat bi rekao, ja znam da ništa ne znam. Da. Da. Pa ništa, prosto... Jeste sumnjali u to, jeste bili samouvereni da ja mogu to da završim i završit ću? Ja sam krenuo, bilo je više puta, ja samo jedno, desilo se kad sam upisivao, ušao sam, jel, u učionicu i gledam one mlade studente, ušao sam, kažem, i zabio se tamo neki ćošak, kažem, šta ću ja ovde, koja me voda donela ovde?
Sad ovi mladi, evo, kažu, razmišljaju oni sebi, valjda gledaju, kažu, ne, pogrešio, šta ćemo i ovdje? Međutim, onda stao sam, stao i gledao ovako, razmišljam, Bože, šta će meni ovo u životu? Pa treba mi da bi mogao da uspem, da bi lakše, da bi meni bilo lakše sutra, moje deci da budu lakše, eto, zbog toga. Zbog toga i znanje, eto, znanje, imati znanje. Znanje da, koje može da se pokaže dotično vreme. Kad ste prelomili to u učionici u sebi, da ćete ostati tu... Da. Kako su vas je onda okolina, kako su vas mladi studenti prihvatili? Kao starijeg kolegu, dešavalo se da... Ja sam završio drvno-prerađivačku struku ta petrodekorator, a upisao ekonomiju. Profesorka kaže, priča nešto, ja ništa ne razumim, taman uhvati on. I onda završi se, jel čas, ja kažem, dođem, priđem. Profesorka, mlađa osoba, kažem, ja, vi pričate, ja vas ništa ne razumijem. Samo što mi nije rekla, pa man čovječe, šta ti? Ja kažem, ja joj objasnim o čemu se radi, da sam završio davno školu, na ekonomsku drvnu, da ako može nekako da mi pomogne, došao sam da naučim. Mm. Rekla mi je, slušaj, uzet ćeš iz srednje škole, tu i tu knjigu, i bit će ti lakše da bi mogao da nastaviš dalje. Nisam bio lenj, našao sam knjige. Sljedeći čas ja donesim i ona se oduševila, ženica. Profesorka kaže, bravo, uzao si, znači hoćeš, želiš, radiš na tome, da hoćeš da ideš dalje. Tako da sam dobio kod nje na kraju dobru ocenu zbog truda. Jednu dobru ocenu sam dobio iz sociologije. Desetku sam dobio. Svaka čast. Ne, meni Bogu gore. Zapravo u studentskom, tamo gde, u studentski centar, rekao sam, jel, tamo ljudima, da bih volio da imam desetku. Realno bi, imam znanje za to. Znači imam predznanje. Čitao sam dosta knjiga o tome. I ja sad, kad je došlo ispit, kažem da se ja prijavim, ajde. Ne, kaže profesor. Kaže, ti si sada, na kraju se ostavlja, najlepše se ostavlja za kraj. Šta će sada, kako će? I ne budem, jel, i ona me prozove, kaže, ne mogu više da ti izdržim, ajde, dođi na ispit. I kaže, pričao si tu tamo, studentski centar, da znaš za 10. Ajde sad da vidimo za 10, kuda znaš. Kažem, da, jesam, spreman sam. Pita me ona pitanje. I ja počnem. Znači, od kulina bana. I kaže, vidim da znaš. Student kaže, evo ću ja, ne može, to i 10, teško. Ne može, tako da nešto imam to znanje, nego i prevazilazi to što je tu bilo. Tako da, eto, interesuje me. Deo sam toga. I od dan danas isto volim da čitam tome. Divno. Da. Šta danas čitate? Danas čitam... Sad. Dobro, i setit ćete se, pošto... Evo, tu smo pred sam kraj emisije. Ja bih voleo, pošto eto, na neki način... mene i vas povezuje akademik Vladeta Jerotić, pa da vi kažete, jer ja sam na početku rekao kako ste mi vi prepričali vaš susret, ali ako možete za kraj vi da ispričate tu anegdotu. Pa eto, reću, čistio sam kod hrama Svetog Save
ispad baš ono, da je transfuzija krvi. Čistio sam i u jednom momentu vidim kako prolazi gospodin profesor Jerotić. Tog momenta nešto mi se došlo, ja kažem, mora da priđem čoveku, znači nema šanse, ne znam, sad ili nikad, prilika je sadašnja. Ja sam prišao čoveku i rekao da obožavam, da gledam na YouTube-u predavanja, da ga obožavam, da me prosvetlio. Kako da ga zostane, da nešto da pričam? Čovek je stao ovako, kaže. Kaže, slušaj. Ja kažem u sebi, dobro je, stao je, uspeo sam. Kaže, slušaj, nema šta ti da obožavaš mene, nego obožava se Bog. Ja u tom momentu nisam znao šta mi je desilo se nešto, trebalo mi je vremena da dođem k sebi. Dok sam ja došao k sebi, kad sam se osvestio, čovek je otišao. Tako da, eto, nesvakidašnji doživljaj. Eto, to je nešto što je bilo, eto, te strane. Dobro. Arslane, hvala najlepše na gostovanju u serijalu Agape. Evo, 10 godina je prošlo od našeg prvog susreta i milo mi je što, eto, vašim životom svedočite da nikada nije kasno da čovek krene putem znanja, putem vrline, putem dobra, putem ličnog usavršavanja. Hvala što ste me pozvali, pozdravljam sve gledaoce, eto. Svako dobro. Hvala. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza Agape.